Mali, dođi vam. Kako se zoveš? Novak. Koliko si kruga istrčao? Pet. Ovo je peti. A? Ovo je peti. Pet si istrčao? Ne, ovo je peti. Jesi se umorio? Ne. E to treniraš ili voliš da trčiš? Pa volim da trčim. A što si došao? Da trčim. A? Da trčim. Da trčiš. E to radiš stalno ili? To trčim. Druga deča, deca igraju futbol, ne znam šta, a ti voliš da trčiš? A? I ko, je svaki dan dolaziš? Pa ne, ponekad. Ponekad. Ili ideš u školu? Aha. U koji razred? U drugi. Hoćeš da budeš sportista? Koliko možda istrčiš krugova? 10. 10? Ajde da te vidim. Ajde, trči. Thank you.